Koliko si bio povređen i da li je lako pomiriti se sa tim da, na primjer, devojka posle 3 godine ostavi u reality show programu? Pa iskreno, bilo mi je jako čudno jer nikad nisam mogao ni da zamislim da može to tako ono javno da se desi meni. Jer ja nisam javna ličnost, niti poznat javnosti. Kako si bio siguran da ono da. Bilo mi je baš čudno, ali šta je tu je? Jel još uvijek imao emocije? Pa iskreno, ne znam, mislim, ja sad ništa ne osjećam prema njoj. Dosta toga ono i afekat je bio i svašta nešto. Ja mislim da je to to. A kada gledaš, gledaš sada Zadrugu? Mislim, sigurno si propratio ili ti možda neko pošalje? Neka, da, neko mi pošalje. A ti bude teško kada je vidiš sa njim? Pa iskreno ne. A ti bude čudno, s obzirom da ste bili toliko dugo, ona nekako ja kada gledam, na primjer, sa strane, meni deluje kao da ona i zaboravila da je ona bila sa nekim 3 godine. Pa sigurno tamo je... Mnogo se dala u tu vezu... Tamo je verovatno ono drugačije da zaborave i iz polja šta je bilo i šta čeka, ali... Kako je Jovana? Je li ista kao u Zadruzi? Pa, napolju nije bila. Napolju je, ne znam... Opiši nam je onako, kako je ona živost? Meni je ona bila super, ne bi ja bio toliko dugo s njom da ona nije meni prijela i sve to, ali jednostavno izdešavalo se šta se izdešavalo i to je to. Da li misliš da je ona ista Jovana koja je bila sa tobom, ista sada sa Stefanom, ili su to dve različite Jovane? Pa, ima nekih stvari koje radi iste, a ima i koje nije bilo kod nas u vezi, ali svakako to je zatvoren prostor, verovatno je mnogo drugačiji osjećaj i ne mogu da je sudim. Dobro, svi kažu da je definitivno drugačiji. Da, ne bi da je sudim, stvarno. Prema meni je napolju bila okej, bilo je super. Ono glavno pitanje, je li bi oprostio kada bi izašao? Nikad u životu. A zašto? Ako, na primjer, se neko istinski pokaje, na primjer sad? Ne bi mogao nikad da pređem preko toga. To smatraš možda kao izdaju? Da. Da. Idemo na sledeći pregled nedelje i vraćamo se brzo u studio. Dan 199. Bora mi se nakačio prošle nedelje, jednostavno smarao me je, nakačio mi se na Vibru. Nije u mogućnosti da se zeza na taj način i ja bih mu preporučio da se ne zeza na taj način. Što misliš da nije u mogućnosti? Hoće do kraja da ostane. Pa mislim da, mislim da ga je omelo pitanje, omela ga je Milica i hoću da kažem da ja nemam ništa sa njim. Ja nemam ništa sa tobom, ali ti si se... Znači, on nije u mogućnosti da nas priča. Ne. Nije, nema muda, ja imam muda i za to. Nemam ništa sa tobom i ne želim performans sa tobom. Evo, svedoci, ja imam muda da nastavim kad se obučeš u brendu da te karam od početka stola do kraja svaki put utorkom. Ti nisi muda da nastavim. Ja jednostavno ne želim performans. Meni su roditelji rekli da ne pravim performans. Ja sam rekao, na primjer, pričao sam i sa advokatom o planu i programu koji je plan. Meni su rekli ljudi, reci Bori, a Bore je to prihvatio i sad on, na konto toga što sam ja njega hteo da spasim od Nece, mene napada, mene vređa. Ko te napada, ja sam ti rekao što nemaš muda da vas iz performansa, evo svedoci su bili tu Đedović, ja otkazujem brendu iz razloga što sam eto primetio seksualan govor s njegove strane, ja se osjećam ugroženo da se obučem u brendu, jer meni to kao muškarcu zaista ne imponuje. Anđelo, sjedili smo na čošku, tamo ti i ja. Tema je bila ulazak veze sa Kenanom. Ulazak u vezu sa Kenanom. Ja sam, evo, na moje riječi, Anđelu, znači na moje riječi Anđelu Rankoviću, propade mi prilika i šansa, sviđa mi se Rijalda, u tom smislu, znači da li sam rekao sviđa, sviđala, nebitno. Gospodin Nenad Aleksić je pored nas sjedio i rekao je ovu rečenicu. Da, ali se to napolju plaća 300 eura. Anđelo, je li to istina što sam rekao? Ne, pa ja da ne bude da... Ja sam rekao da znam osobu koja je to rekao da se plaća napolju 300 eura. Evo, ja se krstim i pune sam. E, to je istina. A sada, ne, rečeno je,
Da, da, ali ta, ne, ja znam, ja Anđelo znam osobu. Da, da, ali ta osoba, evo ime osoba koja mi je to rekla. Poslije gledam te oči, nikad nisam spominjao da se pare i za 300 eura. Nikad spominjao sam Dan Novaka, ne znam, jesi, ti kažeš, nisi, okej. Tebi sam rekao u svađi, vezano tebi ćeš vjerovat, ti nama će vjerovati svi, što to je to. I da si mu pare dugovala, ne znam koje, i da nisi vratila, pa ne znam kako se to... Evo ovako, sve bi ovo imalo smisla. Ja vjerujem sada da Nenad priča kada želi da spusti tenzije oko sebe, sve bi ovo imalo smisla da ti nisi rekao za istu tu ženu da napolju pitaš čime se još ona bavi mimo pjevanja. To si ti pitao nju. To nema veze sa mnom. To je ona čula. Znači, aludirao si 50 puta na to da se ona bavi prostitucijom. To si ti aludirao, ne ja. Ne ja, ja nisam ni jednom. Ti si 5 puta. Ja sam na konto. To si ti. Znam ona na koji konto. E ovako. Aludirati na to da je ona pozajmila pare od tvog prijatelja, to je lijepo. Ali na to, ali ne nabijati na nos posle da se bavi tim. Ali vidi što te prekidam, ako sam ja već tom čovjeku pušila palac... To je on rekao, ja ne znam ni ko je čovjek. Taj Novak, ja ne znam ni ko je čovjek. Nikad ga u životu vidio nisam. On mene trebao da plati jer ja to radim za Novak. Mislim, sad mi je to odnašao. Nismo prebili ceo dug. Da, nismo. Nisam dobro odradila. Tara došla do... A ko psuje? Ne razumijem. Šta ko psuje? Gdje je Tara? Šta je? Za šta je? A kome ti psuješ? Ne, rekla sam kogod uzuš minko s***te. To sam rekla. A šta aludiraš na Sanju mene? Ne razumijem. Rekla mi je jedna osoba, koji će se ti Sanju imate zadatak? Ovo sam Sanju, pitala sam Sanju, ima ona zadatak. A kakav zadatak? Ja ovdje došla. Anđelo, Ermina, Fran Budi, slagala Orvar, sjedila s njima i pu... Da, ja slagala haljine! Iz izolacije car je bio tu, ne razumijem šta ti nije jasno. I ja sam vidjela da ste slagali. Uopće me interesuje bilo čiji zadatak da mi dira iz kofera šminku i da uzima kogoda je u... Pa šta se meni obraćaš? Ja nisam bila sama guda u ovoj sobi. Ja sve vreme pričam kogod daje. Serija se završa, ja sam potrašla ko sve se majstira mi da legne. Ja sam rekla čiji goda je zadatak da me ne interesuje. Jer nećemo učestvujem u tome. Nama i kao... Vam ja mater, da ja ne bi rekao mater. Ne rekao sam da ugode je mater. Ne, rečeno je da si ti Sanji meni jeba. Ne, da mislim da zvare. Rekla meni. Ne, da mislim da zvare. Ne, da mislim da mafijaš. Sve i da je tako, ti kao moja drugarica. Čemu? Gospod. Ti ne mafijaš u izolaciju. Da, ako ću ti uzela šminku, mafijam ti. Kogod uzela šminku, mafijat ću mu tek. Ma daj bre, Bože me sad... Evo ja kažem, kogod uzela šminku, tek ću da mu mafijam. Šta? Kogode uzao šminku, tek ću da mu mafijam. Ma mafija, znaš kome ti možda mafijaš? Meni, pa meni ne možeš. Pa meni, Tara, ja ti evo sad kažem, meni u životu ne možeš da mafijaš. Sa mnom možeš stučivo fino, meni ne možeš. Ako si ti, tebi ću. Meni ne možeš. Vidit ćemo kad ti ne možeš. Da ste pali zadatak, da li ma boli me. Ne zanima me uopšte, ja znam šta sam rada, ti mene još te to ne zanima. Ali meni mafijat ne možeš, meni fol kao ja čekam da pa dođe pa mi je. A što se pecaš? Zato što meni Mića dolazi i kaže kako ti iz meni Sanji psuješ majku. A ti Mići veruješ? Pa da, eto vjerujem. Lepo Mići. Voli me baš... Ko veruje lepo Mići, vrlo dobro prolaze ljudi ko veruje lepo Mići u zadruzi, inače. Poznat je po tome da priča istinu. Luka, moram da primetim da opet nekako vidim da, i to je jako lepo, i jako si raznežio, verujem, sve gledateljke,
negde je uvek i odbraniš, ne želiš da sudiš, razumeš taj zatvoren prostor, razumeš da su tamo okolnosti drugačije, kažeš da je prema tebi bila okej, da ste proveli lepo 3 godine. Opet, s druge strane, ona tebe nije ničim uvredila nakon vašeg raskida, niti, evo ja nisam primetila da te nešto uzela u nekom negativnom kontekstu. Da li se stvorila zla krv ili nije ipak? Ne. Nije? Ne, ja njoj, mislim, ne bi mogu nikad da pljujem po njoj, jer je nama, ono, 3 godine veze nije mala stvar. Šteta što nisu svi kao ti. Ja moram isto da te pohvalim, kada smo se čuli, kada sam pitala da li bi došao, rekao si, ali ja nemam ništa loše da kažem o njoj. Mi to nismo ni očekivali da kažeš, ali lepo o tebe, što kaže Ivana, što si se ogradio, rekao da nemaš ništa loše da pričaš o njoj. To je stvarno tako. Mnogi ljudi bi iskoristili taj moment da naprave od sebe žrtvu. Da li ti je ikad palo na pamet da uđeš u zadrugu, kažem, iskoristiš situaciju, eto, da li ti je onako nekad prošlo to kroz glavu, eto, što bi se desilo kad bi ušao? Pa iskreno, ljudi, neki prijatelji iz mog okruženja su me ubeđivali da treba da uđem u zadrugu, ali ne vidim ja sebe tamo. Zašto? Ma uđu sad. Malo da se razvijem, pa iskreno, ne znam, nisam ja za takve stvari. Ja sam povučen tip muškarca. Ne vidim se jednostavno u nekoj velikoj grupi ljudi u malom prostoru. A što misliš da bi to promenilo u vašem odnosu trenutno? U našem ništa, sigurno. Sigurno? Sigurno. Misliš da sada kada bi ušao ne bi tamo malo pomrsio konce? Pa iskreno ne, zato što se ne bi ni trudio da pomrsim konce. Pa ja baš mislim kad se ne bi trudio da bi pomrsio. Pa ne znam, mislim sa moje strane ne bi... Misliš da ne bi bilo ljubomornih scena? Pa i ne bi voleo da uđem unutra da je napravim problem. Jako lepo od tebe. Sad stvarno me pozitivno iznenađuješ. Verujem da će Ana sa mnom da se složi. Slažem se, naravno. Mi devojke smo nekad možda i navikle na te momke koje imaju normalno da eto, pričaju loše, a ti nakon svega što ti se desilo imaš lepe reči, umerene, vidim i da biraš reči i verujem da bi ti svašta možda i rekao ovako, ali iz nekog poštovanja nećeš, to je jako lepo. Zato me zanima još jedna stvar, kako su tvoji roditelji reagovali na celu situaciju, da li su i oni možda zamerili s obzirom da ti, eto, si kao njihovo dete prošlo kroz to? Neke stvari jesu, ali, mislim, nemaju oni šta da zameraju. Ako ja ne zameram nešto strašno, nemaju oni šta da zameraju. Ti u stvari nisi dozvolio da se... Pa, mislim, nema me niko da se meša u moje mišljenje i neko rasuđivanje stvari. Tvoji roditelji vjerojatno poštuju tebe, tvoje odluke i to što si ti odabrao da ćutiš i ne žele da vređaju, pričaju loše o tvojoj bivšoj devojci. Tačno, to bi bilo ružno. Idemo da pogledamo još jedan predlog koji ste vi izglasali prethodne nedelje. Ovde. Sada uzela izolace da bi spavala car i Sanja zajedno. Ništa ne znate. Dobro, neka je prvi. Vidjet će. Neće mi toga suđi. Tvoj. Car se ubio, napio. Nema fizika, zakon fizike pomeri. Znam i onda ovako. Ne razumem.
zvao Dušek Filipov iz izolacije? Ne znam, najte. Filipe? Filipe? Od koga sam? Filipe? A že me misliš da ti je Dušek iz izolacije? Ne znam. Ne znam. Samo je Dušek tamo. Ima se postavio muš. Nema ti ni postavljenja, ni Dušek, ni ničega. Kako misliš? Milicu stoja. Nema pojma. Kudam ti se životom? Kako mi ne? I ranjenom žut dušicom. Nema Dušeka ni postavljenja u izolaciji. Majke? Majke. Šta ti ti daš doradila? Mislio sam cijelo vrijeme ovdje, sam normalno. To je on se donosi. Filipe, gdje ti Dušek izolacije? Neće ni spavati. Marko, neko ukrao Dušek i posteljinu iz izolacije. Majke, mi smo ovdje... Ajmo, kak ima na podu spava? Idemo na pljubu. Nemoj čoveka na pod, majke. Jesi ti nešto uradila? A zašto bi ja uradila? Zato što ne vidim po faci. Ne znam šta mi vidiš. Ja se nisam pomakao dan, vidim, žurala sam cijelo noć. Ako ti je lakše, je slobodno. Ne boli k***a, snimi. Zašto bi to uradio? Vođo, reaguj. Ukrali su Dušek Filipov iz izolacije. Sa sve posteljinom. A stvar nema više jeboti. Ma kako da ne? Ajde, j***a, Dušek, gdje se priže? Ha? Ajde, j***o. Da, samo moj Dušek ostao tamo. Da ćemo vam mi sutra ovo. Ajde, j***a. Lado, lado, duže se. Ne, ne, ako go, da ga date, pa ne gubava zruba, vlade. Spavajte, je stvarno će... S njima priča majke mi. Pa spavajte zajedno Dušeku, Neće ste se... Pa spavam li samo... Neće ne vrišti na mene, da s njima pričam. Rastlačilo se? Neće, zagreće se. Pa moguće? Ne, nisi ti sakrila, pošto vidiš... Ti nisam ne ulazio u izolaciju. Pošaj mene, ti ne spavaj, šta te boli? Malo, zbog tebe bi... Aj, spavaj, aj, spavaj, brate, poslušaj, aj, aj, slušaj, slušaj. Mo, joj, ne zasnu... Ajde, spavaj. Jaj, da spavaj, dok on ne dođe. Jedno se miće, rješio, sad ćeš ti da mi stojiš tu na vratima. Miće, vodi je od kapi. Ajde, ako doće, aj, pušta, ne. Ajde, ćeš.